Ja sam Duško Stojanović, akademski slikar i grafičar iz Novog Sada i posle dugo godina skitanja po svetu, poslednjih godina sam se ovde definitivno stacionirao u Novom Sadu i zove me prijateljica jedna i kaže da li bi prihvatio jedan izazov da slikaš kocku? Ja sam rekao ne. Međutim, posle razmišljam da se ta kocka se otvara i da ona ima u stvari 12 dimenzija. Ja kažem, ba u stvari da, prihvatit ću taj izazov. I bilo mi je jedno fantastično putovanje svesti i uma da napravim kao jedan pejsaž, kao neke obale koje zbližavaju ljude, ali da to putuje kroz ovo vremensku prostornu koordinatu od tih 12 dimenzija. I moram priznati da mi je izuzetno drago što sam prihvatio taj izazov. E sad, o rezultatu toga ja ne mogu da cenim, za to su nadležne ljudi koji gledaju i publika, ali moje zadovoljstvo je fantastično i volio bi da to ide dalje, da se širi ta ideja i energija. Evo to, toliko. U vezi te otvorenosti. Pa hoćemo malo i ovako. Čekajte da je zarotiramo onda još.